I ja mislim da nam je na kraju ostala ilustracija. Evo, da vam kažem, sad ja malo mogu pričati o ilustraciji 3 dana, zašto ilustracija može da bude svašta. Ilustracije mogu da budu, recimo, dokumenti koje je donao u neku emisiju u Studio B, da bi svog protivnika razoružao tako tim dokumentima i pojačao utisak. Mogu da budu video zapisi, recimo, koje mi danas nismo hteli da koristimo, jer smatramo da je mnogo bolje za one koji uče javno da govore, da im se to uvek izvodi i praktično da vide, da bi to mogli da ponove kod kuće. Ilustracija može da bude, recimo, da neko govori o kamenu i govor mu je kamen i, recimo, u govoru mu se kaže ko ima, ajde ne znam sada kako da kažem, dovoljno moralnih osobina u sebi da pogodi ovog drugog kamenu i govornik donese kamen. I on time ilustruje ono što priča i samim tim pojačava svoju misao. I još ako ponudi nekom iz publike, da ako misli da je čist, da pogodi nekoga, za koga misli da nije, to onda tek pojačava utisak. Ja mislim da ti imaš jedan sad primer sa ilustracije sa Rubikovom kockom, i ti. Ona? Dobro, dobro. Ne mogu sad to držimo, ona mogu se setiti. Ilustracija, ali kroz govor. Nikada nisam uspela da rešim Rubikovu kocu. To je za mene tako preteško i prekomplikovano. Lični rekord, 1 crvena strana, nakon 5 sati. Iz nekog razloga, ne bih da se hvalim, ali pogodite ko je složio 3 strane maločas.